kada je i riječ o Aleksiću Ša i naravno kada je riječ o Mioni Jovanović, mnogi su se pitali kakav će njihov odnos biti nadalje. Sada su slobodni, nisu više u reality programu i sada mnogi komentarišu da li će oni biti zajedno ili neće, šta će se tu sve izdešava, da li su oni dovoljno jaki da izdrže, da budu zajedno. Komentara je šarenolikih na društvenim mrežama. Međutim, Aleksić Ša na pitanje novinara jednog je i potvrdio da će možda snimiti potvrdio da će snimiti duet sa Mionom Jovanović i nema sumnje da Aleksić Ša zaista super komponuje pjesme i pravi i neke pjesme su bili hitovi, zaista je odličan u tome i nema sumnje da ukoliko bude pravio pjesmu za njega i za Mion, to će biti pun pogodak, da se samo podsjetimo da je imao duet sa Minom Vrbaški i taj duet bio je zaista i hit. Tako da ukoliko bude pravio Mion Jovanović i to će sigurno da bude hit. Aleksić Ša i Miona su zaista bili u skandaloznim odnosima u najgledanijem reality programu. Njihov odnos varirao je. Nekada je bio jako dobar, nekada je bio izuzetno loš. Tako da ostavit ćemo na vremenu da saznamo i da propratimo da li će njihov odnos biti bolji sada kada su napolju, više nisu pod kamerama, nema oko njih 100 ljudi ili će biti možda i gori. Hajde da se nadamo da će biti dobar, pozitivan i da neće biti ništa lošije, nego da će biti samo bolje i bolje. A šta će biti, to ćemo ostaviti na vremenu da propratimo.